sad? 12. epizoda Džedajske družine, blok 70. U toku je sahrana mrtvih girica koje smo pojeli. Svi smo ožalošćeni. Mrtve. I sada ćemo da izvršimo komemoraciju svih stradalih ribica. Sahrana. Svih stradalih ribica koje su dale svoje živote da bi mi preživeli. Evo, sahrana je u toku. A sada će održati govor naš predsjedavajući džedaj. Drage naše ribice, koje ste dale živote za ove hrabre ljude, odajemo počast i svu čast za dobrobit ovog čovečanstva koji su bili gladni, a vi ste vašim životima i telima nahranili i dali svoje živote. Neka vam je večna slava. Slava! Ura! A sada reklame. EPP reklame.